U avgustu i septembru novosađenima na novom naselju uopšte neće biti dosadno. Zato što ekipa iz novog kulturnog naselja ne miruje. Oni vam spremaju i filmski festival i sportske aktivnosti, a nas iskreno zanima i kada će oni šareni bicikli da krase ulice. U gostima je Ognjen Tomašević iz te organizacije. Ognjene, dobrodošao. Dobro jutro. Da, mi smo najavljivali čim je počela ona akcija prikupljanja starih bicikala. Šta se s tim dešava, dokle ste stigli? Stvarno je jako veliki odziv bio građana. Hvala i vama i svim ostalima koji su nam pomogli u tome. U pitanju je projekat Eko Tour de naselje u saradnji sa Pokrajinskim sekretarijatom za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine. Prikupili smo dosta bicikala, trenutno je u fazi njihova izreda, odnosno njihovo ukrašavanje i preuređenje i već prvom polovinom avgusta možemo očekivati i prvu izložbu pomenutih bicikala da bi te neke ekološke turneje i turneje novim naseljem, odnosno njegovim najznačajnijim tačkama kao što su fudbalski stadion, Mladost, crkva na novom naselju i tako dalje. To će se desiti krajem avgusta. Da pojasnimo onima koji uopšte nisu nikad ni čuli za vašu ideju. Či vi ste prikupljali stare bicikle da biste ih preuredili i šta sa njima i kako to uopšte izgleda? Svaki bicikl ima neku svoju namenu, tako da imamo jedan bicikl koji je kazan, imamo drugi bicikli koji je čitanka, imamo treći bicikli koji svira i tako dalje, ne bih sve otkrivao. Sve će se vidjeti na toj izložbi, znači prvo ćemo imati izložbu, zatim će se tim biciklima ići u te turneje po novom naselju gde će građani moći da se malo svest o nekom ekološkom načinu života, o zaštiti životne sredine podigne, a i da se upoznaju neka ključna mesta na novom naselju. A ima šanse da to postane neka stalna izložba, da prosto šetajući novim naseljem mi ugledamo taj bicikl? Ima. Na kraju, kada sve to prođe, ćemo te eksponate negde i ostaviti, pa sad koliko oni tu ostanu, to već nije na nama. Nadamo se da će imati sve zaista u tome svi građani s novog naselja. Ali dobro, mislim, drugi koji se pošetaju. Jeste. Dobro, vi ste već imali, upoznati sam sa radom vašim, imali ste predstave, koncerte, sad planirate filmove i sportske aktivnosti. Svašta planiramo, stvarno ovo leto ne odmaramo, što se kaže, nakon uspešnog Aplauz Festa, pozorišnog festivala, učestvovali smo na Youth Fairu i na Exit festivalu sa izložbom 1 i 15 Igora, koja je privukla jako veliku pažnju i sada dalje idemo na neke nove aktivnosti koje nismo imali do sada. U pitanju je festival autorskog filma koji se zove 21.114 kadrova, koji će se desiti krajem avgusta u saradnji sa Filmskim frontom, sa organizacijom Filmski front. Zatim tu su i Dani sporta. Dani sporta je tradicionalna manifestacija sportskih igara koja se dešava na novom naselju već jako dugi niz godina u organizaciji mesne zajednice, gde ćemo ove godine i mi učestvovati u organizaciji. Kako ćete oplemeniti te dane? Pa malo ćemo da smislimo neke nove igre, pokušat ćemo da se ne baziramo samo na tim klasičnim sportovima, fudbal, košarka, tenis, nego ćemo malo da izmestimo na neki nožni tenis na betonu, na stoni tenis, na basket 3x3, na sve te neke malo, kako da kažem, nestandardne forme sporta, da malo damo ulicu i taj neki ulični duh u sve to. I naravno na kraju samog leta, polovinom septembra, nas očekuje Dobrodošli na naselje 2. To je festival koji ćemo ove godine produžiti na 2 dana. To je novina. Da, prošle godine je bio 1 dan. Produžit ćemo na 2 dana, tu smo u saradnji sa Gradskom upravom za kulturu i sa AD NIS Naftagas. Produžit ćemo na 2 dana, obogatit ćemo taj noćni, odnosno muzički deo programa i pomerit ćemo se na malo neke još dodatne lokacije. Znači, nećemo se zadržati samo na tom prostoru koji je bio za prvi festival, nego ćemo još malo dalje otići. Proširit ćemo ceo festival. Šta je suština zapravo Dobrodošli na naselje festivala, drugačije od onih koje imamo po centru? Pa, suština je u stvari da se ljudi međusobno upoznaju, da shvate da u njihovi komšijama postoji nešto drugo što oni možda ne vide na prvi pogled, da shvate da postoji mnogo kvalitetnog sadržaja na samom novom naselju, ali i nekim drugim delovima grada, pošto kod nas ne učestvuju samo žitelji novog naselja na svim performansima. I jednostavno hoćemo da podignemo tu neku svest među ljudima. Da angažujete malo lokalce, možda su se usporili s obzirom na to da je kod nas kultura prilično centralizovana. Tako je, i to je, a i opet
ne morate možda ići do centra da biste pogledali neki koncert, evo mi ćemo vam ga doneti na livadu ispred zgrade. I jesu li oni budni i svesni da vi radite i da im donosite kulturu na noć? Bude se, svakako. Da, i stvarno nam upućuju lepe reči i pohvale i stižu nam neki novi predlozi i stvarno bih to pozdravio i želim da se tako i nastavi da dam. Jako su stvari oni vama bitni, svi oni koji žive taj komšilog. Pa međusobno smo, to je neka ta korelacija, ne možemo mi bez njih, ne mogu oni, nadamo se da ne mogu ni bez nas. Da, neka bude tako da ne mogu bez vas. Hvala najlepše na gostovanju, a mi ćemo najaviti kad se to približi septembar svakako, a i ove aktivnosti u avgustu. Kad bude prva izložba, mi ćemo vas opet pozvati. Da, jedva čekamo da vidimo kako ti bicikli doterani izgledaju. Biće super. Hvala Ognjene na gostovanju.